Ono što je važno reći kada govorimo o vrednostima, da se nepokretna kulturna dobra i ovakvi objekti ne mogu proceniti parama, dakle ne mogu se proceniti koliko su vredni, njihova vrednost je neprocenjiva i to je ono što svi mi zaboravljamo očigledno kada razmišljamo o tome šta raditi sa nepokretnim kulturnim dobrima. Nasleđe je neobnovljivi resurs, dakle ono što ste jednom uništili više ne možete nikako da stvorite jer je to stvoreno u periodu koji je daleko iza nas i nikada se više neće stvoriti i desiti okolnosti u kojima će nastati jedna bazilika. Što se tiče naših procena, najjeftinije jeste bila prezentacija in situ na mestu na kome se bazilika nalazi, međutim nije bila ni velika cifra kada se govorilo o izmeštanju bazilike jer je izgradnja autoputa bila napredovala, tako da mi nismo mogli da insistiramo na tome da se radi mostovska konstrukcija koja nam ne obezbeđuje dovoljno prostora iznad bazilike. Samo izmeštanje trase je bilo komplikovano zbog raznoraznih propisa, eksproprijacije dodatne, zbog usporavanja saobraćaja i na kraju smo se mi odlučili da idemo ka izmeštanju bazilike i ta procena je bila negde oko 220.000 evra, zajedno sa zaštitnom konstrukcijom nad bazilikom, sa propratnim nekakvim sadržajima koji će moći posetiocu da prezentuju baziliku. Dakle, elaborat koji smo izradili je podrazumevao i cenu i vreme izvođenja i naravno metodologiju kojom bi se sve to radilo. U čitavom tom procesu koji je trajao više godina mi nismo imali odlučnost nadležnih, dakle još od 2012. godine, da se problem reši. Nekako se čekalo da do toga dođe i da onda, eto, se sve završi kako se završilo.